Zdravo, dobrodošli u novu epizodu emisije Zdrava generacija. Moje ime je Vojn Radovanović, sa mnom ovde je Filip Milenkov, Ćofi sa kanala Najbolji ortaci. Tako, a sad idemo na intro. Pam! Trke mahondrolje, a klinci su na bajdu. Šta nam to radite, više jebem li vam majku? Dokle da trpimo to, dokle smo da gledamo? Imam 20 dina život, svadan robio. Kao što sam rekao pre intra, gost nove epizode emisije Zdrava generacija je Filip Milenkov, Ćofi sa kanala Najbolji ortaci. Kako ćemo kažemo, youtuber, autor, klipova? Youtuber, montažer, klipova, kreator. Da, to je sad kompleksno, ono, jer danas zapravo svi sve rade. Da. I zapravo sve može da se nauči i lako se dostiže do nečega, tako da teško je imenovati šta si ti zapravo, ono, jer si sve, u stvari muzičar takođe, eto, jer i radimo muziku, tako da, svašta. Jel sve to spada u taj jedan kao on, kao youtuber? E pa ne svima, naravno, nije svako za muziku, nije svako za glumu, neko radi skroz neki drugi ovaj tip, ali recimo što se tiče našeg kanala, što se tiče mene lično, uživam u glumi, u tim umetnostima, kao što je gluma, naravno volim i muziku, ja lično onako repujem više, pišem eto i tekstove svojih pesama, a i snimamo eto i te neke skečeve, vlogove, tako da smo baš na sve strane i sve nekako postižemo, tako da je to cool. Možda što se da ti pitam pre svega, kao pričamo o YouTube i svemu tome, ono što mene pre svega zanima, čime si ti bavio pre YouTube-a? Šta je nešto što si radio pre toga? E pa to je zapravo dosta, ono je interesantno i duboko, ne zna puno ljudi. Moj put je onako malo duži i ne bih rekao uopšte da imam 22 godine, kao da imam 122, ono, kakav je to sadržaj života do sad. Pa ništa, ono, to je bilo standardno, znaš, svako završavaš osnovnu, završavaš srednju. E sad, posle srednje škole, mislim, mojima je bilo baš teško finansijsko stanje i standardno, onako, standardna priča jedne porodice beogradske. I sad, znaš, ili je bilo nastavi školovanje, ali da nekako ono jedva preživljavaš i da nemaš za školovanje ili se snađi. Moj drugar je zapravo saznao za jedan intervju za ličnog trenera na brodu, a pre toga kao rad na brodu, to je meni bilo nedostižno, kao koji geniji idu tu, ko rade to. Sjećam se u srednjoj školi, pošto sam ja bio onaj lik u zadnjoj klupi, ono naslonim se na stolicu i zezam, da, bukvalno bleč i bacam fore. I uzao sam 24 sata i čitam i kao rad na brodu, naši sve više idu i meni je to bilo, ovo želim da probam, ono, a nisam verovao da će ikada me zadesi. I eto, mislim, posle ono godinu dana ja sam stajao na jednom od tih brodova, ali bilo je naravno teško i put do toga. Kako je izgledalo to, taj prvi korak, šta je bilo? Pa ništa, znači. Vidiš u novinama, kaže ti ortak i tu mi je bilo prvo interesovanje kao rad na brodu, rad na kruzeru, deluje mi cool. I to je prošlo, ja nisam, eto, se bavio tim i gde i šta. Istina. I drugar mi je rekao, brate, ima jedan, ono, intervju za rad na brodu, ja bih išao da imao, hoćeš sa mnom, ono, neću sam i to, pošto smo bili dosta mladi. Ja sam prihvatio da idem sa njim, ono, zbog njega, znači. I trebalo, eto, došlo je par dana do tog, pre tog intervjua, on mi je rekao, ja ne mogu da idem, nešto mi je iskrslo, snima. Da. Nešto zagledaš sve. Ne, to je uslovni refleks. dobro. Kao, ja ne mogu, nešto mu iskrslo, on je odbio da ide, to jest nije mogao, sprečan je bio. Ja sam rekao, ipak ću ja da odem, eto, da vidim, bilo mi interesantno da čujem, ali to je strašno, znači, ja nisam znao kako ti poslovni intervjui uopšte idu, da ti moraš da se obučeš lepo i sako i košuljica, da pripremiš CV i sve. Danas se ne priprema CV, imaju na mailu pa štampaju to. Da. Dobro, nije kao da sam ja bio u 73. ono. Te vole da zvučalo kao to, radija, kao znao. Ali su svi imali ono štampani CV. Ne, slušaj scenu, mislim, ja sam došao u 3/4, ono, Texas, i majica na kojoj je pisalo gasi Facebook, idemo na pivo. Gasi Facebook, idemo na pivo, jako nisam pio. Znači, došao sam kao klošar, ono, sa opuštenjem. I ulazim ja i vidim svi obučeni kao za maturu, ono, i rekao, znaš, baš ti je glupo, ono, baš se ne... Da, kao si pao s Marsa, ono. Da, kao da si pao s Marsa i ne znam o čemu se radi, uopšte vidim, svi su spremni, i papirologija, ovo, ono.
I nebitno, dolazi žena sad, priča, predstavlja taj rad na brodu i kako je to. Ja sam išao tačnije za ličnog trenera, što se ispostavilo da je bilo skroz leva pozicija na koju sam ja otišao, ali dolazim ja tako obučen, on svi, glupo mi je baš. I na kraju kaže žena, kad je predstavila sve, sad ide lična prezentacija vas i da svi predstavljaju. Ja ono u fazonu, druže, nemam šta da predstavim, ono, balavac, znači srednju školu završio, a kao drugo treba da izađem kao klošar i da se predstavim pred svima, nemam ni govor, ništa, da. Ovo, i dolazi red na mene i ja zapravo izlazim i uvijek sam bio spontan, uvijek sam preferirao da budem spontan i nekako ono, na licu mesta sve. Izašao sam, prezentacija bila je na engleskom i ona se oduševila, znači ona nije mogla da veruje, kao ono, želim te, bukvalno želim da, da ideš i mislim da bi bio super za, za ovaj posao jer sam imao kao... I pored toga što nisi imao CV, ništa. Ništa spreman, znači čisto moja ličnost, onako, imao sam kao harizmu, energiju, sve što se njoj dopalo i lepo sam pričao engleski, nadam se da i sve to i sad važi. I ništa želela je, ali bio je problem, ja nisam imao... sertifikat za ličnog trenera i to sam morao da nabavim. Aha. Oj, uspio sam, uspio sam da, da, pa sad zavisi kako, koliko ima kakve vode, ili zapravo završi i DIF, znači to je DIF-ovci su najbolje uvijek prolazili. Kako si nabavio? Pa ja sam završio jedan kurs, kratak kurs, ono bio sam u fazonu što pre želim da, da odem, jer mojima treba novac, ono i dugovi i svašta nešto. Ali naravno tu uvek ima neka začkoljica, nije sve lako da ja završim i tu ideš na akademiju u Londonu da se školuješ za to i onda te šalju na brod ako si dovoljno dobro. Aha. E sada da bi ti otišao u London, znači prvo moraš da imaš sertifikat koji sam ja eto završio, onda je došao drugi problem, moraš da investiraš taj odlazak u London, vizu, školovanje tamo, znači i dok si tamo, odsedanje. I sve to koštalo, tako da sam ja morao prvo da nabavim ozbiljnu sumu novca za, za to, a naravno, eto, rekao sam, moji nisu imali sad te ozbiljne sume, tako da sam morao da se zaposlim ovde i da prikupim. I radio sam bukvalno dva posla, no, radio sam fizikaliju, jedno ono, nosiš frižidere i, i baš najgora ona fizikalija, i drugi posao je bio, prao sam sudove u, u hotelu, ne veruješ, znači u četiri zida, znači, ono... Znači, odatle znaš od onog dobar rad iz clickbait spota. Iz clickbait pesme koje je gledao, da, ovaj, naučio sam, ja imam tu, taj zglob. E, i, i ništa, bilo je naporno, znači, sećam se... Čekaj ga nijemo tad? 19 godina. Aha. Sećam se, ono, nova godina, svi slave, ono, drugari, sve to, a ja u četiri zida, ono, i ribam sudove, baš depresija, ono, ali zacrtao sam bio cilj, hoću da idem i to je to. I uspio sam, prikupio sam novac, malo sam se ono zajmiš, malo nakupiš i, i skupio sam ovaj pare za, za to školovanje, ali je to bio isto problem. Ti ideš u London, ali ti niko ne garantuje da, da ćeš ti da ostaneš. Da radiš bili, na brodu, zaista. Tako da, je, da, bili da. Su u fazonu, ako nisi dobar, šalju te kući, novac ono nikom ništa, znaš, propao je. Znači si plaćao put i plaćao si taj sve, kurs. Sve, sve, bukvalno sve i dok sam odsedao tamo. Smešta je bio... Sve. Smešta u Londonu zove se mesto YMCA, znači YMCA, i to je najjezivije mesto u Londonu, tačnije u Watfordu. To znači, dolaze ljudi ono, bukvalno, koji su geniji, biznismeni, do ljudi koji su onako zavisnici od droge, ubice i sve, znači, naj, ono, naj, svi staleži ti dolaze. Da, da, da. Ovo, to ti ono, užas, znači, kao neki motel i, i baš je jezivo mesto, tako da je to bilo iskustvo samo po sebi, ono, posebna priča. Otišao sam tamo, stigao sam do Londona i tamo je bukvalno kao vojska, znači ne mogu da ti opišem, ono morao sveže obrijan, gledao ti lik ono čarape sve, lik je kao tajni agent, sve vidi, sve posmatra i tri minusa šalju te kući, znači, tako da sam ja naredio, fizičko, bukvalno da, morao si obrijan da budeš sve to čak, jedan sam se obrio, ali ne dovoljno, lik je bio u fazonu, viditi se minus. Ja, ono, i baš je frka pod pritiskom si, jer imaš i mnogo da učiš, mnogo nekih stvari, jer smo i držali seminare na kruzeru kasnije i... Ha. I u suštini, ja nisam bio lični trener, ja sam bio prodavac i tvoje, ono, prvobitna stvar, primarna je bila da prodaješ ljudima i da uvaljuješ stvari i da praviš pare, znaš. I lik nam je rekao, vi niste lični treneri, to je maska, vi ste biznismeni prodavci. Tu sam se smorio malo jer ti propadne sva ta, cela ta slika koju ti imaš. Da, i ljudi, ti... Da, ljudi se često zezno ono, oko nekih stvari koji su onako strastveni i žele da probaju i da počnu sa tim. I kad zapravo uđeš u to vidiš kao, u vrate, to nije kao što sam... Ovo nije baš onako kako sam zamišljao, da, da, tako da. Je.
ono stvaranje, kako zove to, idealističke slike o nečemu, tačno. Ima to u sociologiji. Tačno, idealizacija, to je često i problem i kod devojaka i muškaraca, kad ti nađeš neku devojku i zapravo ono, svi ti pričaju njoj, brate, ona nije kao što izgleda, ti je idealizuješ sve vreme i kasnije skapiraš kada predstavljaš kao, mi se uopšte ne slažemo, tu je skoro, baš je jaka ta idealizacija. I kako je dalje to teklo? Ti si, nisi nakupio 3 minusa kontom. Kako? Nisi nakupio 3 minusa. Nisam, 2. Znači, 2? Bilo je, i to je znači haos. Taj posljednji dan, zapravo oni su to jutro saznali da sam ja dobio brod i trebalo je da mi jave taj dan, pošto mi svaki dan imaš te ono, treninge i to od jutra do podneva. I taj dan ujutru su oni saznali i poslali me, to jest odlučili da me pošalju. I taj dan sam ja zapravo trebao da dobijem svoj treći minus. Ali je bilo prekasno, zato što sam ja već dobio brod. I lik mi je rekao, ono, bukvalno, eto, da ti nije bio dodeljen brod, ja bih te, ono, to je to. I sva sreća. Čim sam dobio, ostala 2 minusa. Znači, prvi minus je bio zbog tog... Nedovoljno neobrijan, da, strašno. Drugi je bio, nešto sam se zeznuo kod seminara koji sam držao. I neku dezinformaciju, nešto sam nisam dobro spremio, neko štivo. I treći je bio neka tehnička stvar koju sam ja morao da sada ne objašnjam, uglavnom tehnička stvar koju nisam dobro odradio. Sitnica. Ali prošao sam, eto, i taj osjećaj. Bilo nas je 20 tih fitness trenera, ja sam dobio drugi koji je dobio kruz. Znači, otišao sam jedan od među prvima, da. Što je jako dobro. Čak nisam ni završio ceo kurs, otišao sam ranije, bio nespreman sam otišao čak. Da, da. I tu je bilo ludo, inače evo vidiš da ja nemam dobar vid, ono, nosim naočare i sad ti moraš da prođeš tamo ovaj medical, znaš, moraš da prođeš medicinski pregled da bi otišao na brod, tako je, lekarski, lekarski pregled i evo jedna ono smešna priča, ja ulazim tamo i sad ti gleda sve krv, vid, ovo, ono, i dolazimo do vida i sad bio je jedan prozor tu kod njega u kancelariji i kaže pogledaj u daljinu, ja pogledam, ne vidim ništa, znaš, ne vidim. Ako vidiš onu zgradu, ja rekao vidim, blefiram jer znam da me ono pita da me evaluira, a ja tad sam bio u fazonu, nije mi cool da nosim naočare, tad sam isto, ono, klinac sam bio, znaš, i vidiš koliko sam bio nezreo kad mi je bilo u fazonu, ne želim da nosim naočare jer nisam siguran u sebe, nemam još toliko samopouzdanje i nebitno, ja blefiram, kao vidim zgradu, kao popišem iz zgradu. Ja, gotovo, znači, nešto ne vidim zgradu, nego gde da je opišem. I ja krenem da blefiram, ono, kapiram u Londonu, sve su iste zgrade, tamo ti je ono crvena gradnja i one crvene cigle. Kao, pa crvena je, visoka je, cigle. I on kao, okej, dobro, idemo dalje. To je bilo to, ono, najgluplja stvar ikad. Dobro, snašao si. Snašao sam se, da. Da, da, da. I ništa, prošao sam eto i taj lekarski kad su mi javili kao dobijaš brod, to, ti ne možeš da veruješ, ono, baš iskrena sreća, zato što ceo taj put, ono, i radio da, sam i si se, radio skupio sam si... par, sve sam, znači stigao sam ono do Londona, sve sam i tamo sam prošao ceo taj kurs i cela ta avantura. I da ti jave kao uspeo si, znaš, dobio si kruzer, ideš dalje, to je u stvari tek početak. Da, znači, da, da. To je u stvari tek početak, ono. I kako je dalje to teklo, ti dobioš brod i ideš šta, ideš pravo na brod? Dobioš brod, ne vraćaš se kući, nego iz Londona, pravo ideš na ukrcavanje. Meni ukrcavanje je bilo St. Thomas, to ti je ostrvo u Americi. I kao ti kad čuješ je, ideš u St. Thomas, ono, vrate, wow. I prvo sam letao iz Londona u Miami, iz Miami u St. Thomas. To si ti plaćao ili? Oni ti plaćaju. Od tate oni preuzimaju u tom trenutku i njihov si. I ovaj, i to putovanje, ono, ali sve vreme te drma ona, znači sve vreme adrenalin, ono, euforija, znaš. I ne osjećaš uopšte manjak energije, iako je tamo bilo prenaporno, ono, ustajanje rano, ceo dan na nogama, fokus, ono, non stop, konstantno. A ne, ono, držite ovaj, taj adrenalin. Entuzijazam. Tako je, adrenalin te drma. I ništa, ja otišao, znači, iz Londona u Miami, ono, jet lag na maksimum, i onda iz Miami u St. Thomas. I tu je bila smešna priča isto. Čujem se sa mamom i ona kao, e, pa pošto imaš funte jer si bio u Londonu, sad treba da promeniš u dolare. Ja rekao, u Miami u menje. Ja rekao, aj, neću na Miami, neću na aerodromu, ko zna možda me opelješe, aj, kad dođem u St. Thomas, na ostrvo. A pritom, došao sam u St. Thomas, sleteo u 1 ujutru.
Znači, ništa ne radi, ono, sve je zatvoreno, to još mislim da je bi vikend bio. I stižem tamo i naravno izlazim, ne radi ništa, nemaju nikakve menjačnice, izlazim, ono, mrak, brate, ostrvo, jezivo je. Izlaziš na ostrvo i kao, šta sad? Da, gde sad? Nemam pare ni za taksi, ništa nemam, ono, funte. Ja stojim, držim, ono, adresa hotela, nemam pojma gde, razumeš, treba se... Da. Nema teorije, bukvalno. I sad prilazim i ono taksista i kao, pa šta se dešava, ono što, ja rekao, brate, nemam pare, ono, funte, samo ne znam kako da dođem do hotela. I on je bio u fazonu, okej, daću ti moj broj, sutra ujutru idi promeni, daj mi pare i to je to. Ja rekao, važi, i odveze me on do hotela. I onako, napokon, odmah, znaš, ono, dolazim u hotel, nema više ono, jer si ti spavao sa više likova tamo, taj YMCA baš i jeziv. Da, i ovdje dolaziš zapravo u hotel, zapravo je uredno, ono, istuširaš se lepo, sve. Zapravo si sam u sobi. To. I baš lagano, ono, i legnem, onako zažmurim i kao super da se odmorim za sutra. I ono, brate, ja se izvinjam, ali par, ono, iznad mene, samo celu noć, ono, su radili neke stvari, a sve se čuje. I bio sam stvarno, da se meni ovo dešava, nisam ni tu oka sklopio, em uzbuđen, em divljaju tu. I nebitno, zapravo ja sam morao dosta rano da se ukrcam sutradan na brod, da nije ni jedna menjačica radila ni sutradan, zašto je bilo prerano, previše rano je bilo. Ja sam bio okej. Okay. Ali te uputilo. Da, ja sam bio okej, okay, ja ne mogu ovom čovjeku da vratim pare, ono, moram da se ukrcam. Ja sad izlazim iz hotela i ne znam kako da odem do pristaništa, jer ti moraš do pristaništa da odeš, a opet ne znam gde je. Da. I nekim slučajem isto nasumičan taksista, random, ono, stoji tu sa taksijem kao, e, hoćeš da te odvezem, idem ja. Ja rekao, hoću, ali da znaš unapred, pošto mi se isto desilo, nemam pare, ne mogu ti dam. Kao, okej, okay, sve super, lagano. I ja sednem i stižemo do pristaništa i imam kao $100. Jako, šta, vrate, sad sam ti rekao da nemam i kako $100, preskup. Kao, pa mogu, kao šta, nebitno, ono, odvezno. Ali, rekao si. Da, ne znam, ono, čudan je mentalitet, ljudi su tamo. Čekaj, teo da te navuče? Kao da me zezne, znaš. Da, ali ti nisi imao para, našao da te navuče. Da. Ja mu rekao, okej, ovako ćemo, idem u hotel da promeni, idem na kruzer, da se ukrcam, promenit ću pare na kruzeru i izneću ti da ti dam. Naravno, ja kao novi zaposleni ne mogu da izađem sa kruzera jednom kad uđem, razumeš? Jer ja imam neke drillove, imam neke treninge kroz koje prolazim prvi dan, razumeš? I kasnije sam saznao da su došla dva lika i tražili me kod obezbeđenja, napravili haos, ono, to su bila ta dvojica taksista, napravili haos, ono, liku koji im nije vratio pare i ja se izvinjam ovim putem. Tako da stvarno je bilo ludo, ono, ali sad snađi se, znaš, čekaj, sam taksista sam. Od sinoć i ovaj od jutros, došli su ispred, ono, i tražili, mislim, ludilo, ali ono, snalaziš se, ne znam, imao sam 19 godina, toliko sam i bio nespreman i neke stvari koje ne možeš da predvidiš, a niko ti ne priča. Niko ti ne kaže da. Niko ti, to se dešava, tako da je bilo ludo to ukrcavanje sve do tad, ono, da mi je neko pričao, i onda sam brod kreće i to. I dalje ide, šta? Koliko si bio dugo na brodu? Bio sam zapravo 4 mjeseca prvi put i onda sam dobio bolju poziciju nakon toga i opet sam bio 4 mjeseca, tako da 2 puta po 4 mjeseca, ali dve različite pozicije. Dobro. Ništa, dolazim na brod, brale, ti ne možeš da veruješ na slikama kruzer kad gledaš i kad gledaš uživo, to je dva univerzuma. Kruzer uživo to je, znači, preveliko, ono, prevelika građevina, šta je? Da. I ulaziš unutra, ja se izgubio, ono, prvih nedelju dana sam se izgubio, nisam mogao da se vratim od radnog mesta do kabine, ne umem. To je preveliko i previše nekih hodnika i svega. I nebitno, kažem ti, držim je ta euforija, ono, prve dve nedelje imaš te treninge o sigurnosti na brodu, prvo moraš to da prođeš, tako da i nisi toliko na poslu jer imaš te treninge sa oficirima, kako ovo, kako ono, a lifeboat, znaš, pa dobiješ svoju stanicu, jer svi mi, ako se desi nešto, ti imaš svoju stanicu i dolaze ti putnici, svaki putnik ima svoju stanicu i onda ti dolaze i ideš, ono, vodiš ih do tog čamca. Konstantno prolaze neki ljudi koji nas gledaju, eto, da znate ako mi skrene koncentracija. I umoran sam, snimali smo spot ceo dan, tako da ne znam koga zanima uopšte. I nebitno, Krušimo spotu, samo. Da. Kasnije malo. Drži te ta euforija, ono, od prve dve nedelje i ti trenizi, sve te drži, znaš, adrenalin i
posle dve nedelje rada na brodu, mene kao pukne realnost i kao, druže, ti si na drugom kontinentu, nemaš nikoga, ono, ni roditelji, ni drugari, sam si, kao krećemo se tresem, ono, razumeš, plašiš se, znaš. Jesi upoznao tamo neke likove, jesi, to jeste, društvo. I ja sam inače druželjubiv i volim interakciju i uvek prvi ulazim u razgovor, tako da dosta Srba je bilo tu. Ali nekako ne umem da ti objasnim, nije to, znaš, opet nemaš nekog svog, nekog da, koje je s tobom ceo život. Da, nisi toliko bliski. Da, jer sam ja ceo život sa svojim drugarima iz kraja i sa svojom porodicom, roditeljima, to jest. I onda kao dolaziš, nemaš nikog, opet tu su ljudi, tu su ti Srbi i to, ali nije to, znaš. Puknete realnost, nemaš nikog. I internet je veoma skup na brodu, a ja nisam imao pare. Jer sam, nisi imao ono kao besplatan, kao nemaš, zaposlen, ništa? Za zaposlene nemaš, previše skup, znači internet je haos i onda svi zaposleni jedva čekaju, izvinjavam se, jedva čekaju da izađu na luku negde u grad, u neko mesto, da uzmu onaj internet u kafiću negdje da se čuju s porodicom, jer je ovaj preskup brutalno. Haos. Jel ima, pošto sam slušao, ne znam, neki ljudi koji su tako bili po brodu, jel ima nekih, ono, ne znam, aj prvo krenemo od tih nekih, da kažemo, prijatnih, smešnih situacija na brodu s putnicima. Ima nešto, svačega, znači putnici su najčudniji ljudi. Tebi je zadatak na brodu bio da... Lični trener, znači ja sam radio u teretani. Dobro. Držim kao te personalne lične treninge, držim, imao sam, čak sam bio specijalizovan za jogu, pilates u Londonu, imao sam treninge, to je to isto stvarno prekasno. Preširoki spektar, razumeš, ja sad ne mogu da idem u detalje, jer ono, dobro, to je predugačko. Ali, kažu ti, bio sam prodavac, znači moja prva stvar je bila da prodajem, imao sam neku fiksnu platu, ali na procentu ti zarađuješ taj glavni prihod. I onda mi je ta bila prodaja glavna, tako da mi je to bilo glavno. Znači, šta si prodavao? One detox produkte, znači tip ono Herbalife, znači neke stvari, ono, detox produkte i neke plastične stvari koje ti stavljaš u patiku i kao pomaže ti ako imaš bol u leđima, ako imaš jednu nogu, dušu od kraće, kao ulošci otprilike. I zapravo nije bila laž, jako je delovalo glupo, veoma je skupo, bilo $300, ali nekim ljudima je pomagalo, nekim ne. I tu je stvarno... Kaže ona reklama za kosmodisk, možda zvuči šašavo, ali mene leđe više na bol. Najluđa priča, žena koja je 30 godina imala bol u leđima, plače, znači pokušala je kiropraktičar, inekcije, lekove, isto neke stvari je trpala u patike, svašta ono probala i 30 godina ne može, znaš, ceo život te nešto muči. I mi stavljamo to da probamo i ona je prohodala jednom i vidiš hoda, baca štap i kreće ono suze, kao tek tako, ono, znaš, za 2 sekunde, ne znam. Tako da, eto, to je bilo ono, kao volim svoj posao, ovo mi je bilo ekstra, znaš, zapravo si usrećio nekoga. I... ništa, eto, to mi je bilo, da držim te časove, da držim te treninge i prodaje tih produkta. A je li bilo nekih neprijatnih situacija? Ja sam imao, ne znam, slušao sam ti Pacu Pavković iz Balkan Info kad je bio kod Supreme Nexusa. I on je radio, da. Da, on je pričao tipa da su bile situacije da, ne znam, Filipinci ili ne znam ko, neki putnici, ono, grupica iz Bodulika na brodu. Mogu da ti kažem da nisam u životu bio rasista, ali kad sam došao na brod, postao sam rasista. Šalim se, nije tačno, ali mogu da kažem da se onako sve nacije drže jedni sa drugim. Znači, imaš Filipince koji su trenutno najbrojniji, previše ih je jer je jeftina radna snaga i ko će nego Filipinci. Tako da su oni najbrojniji, drže se, guraju jedni druge, zabadaju nož u leđa, ne znam da li bukvalno nisam to video, ali znači guraju ostale da bi svoje podigli. Onda imaš sa druge strane Indijce, imaš ljude sa Kariba. To su najbrojnije rase, ono, da, bukvalno. Najbrojnija, ono, ne znam, vrsta. I onda imaš i Srbe takođe, tu smo i mi, držimo se, ali su oni nekako brojni i stvarno Filipinci zeznuti su, znaš. I čak ono, i moram da kažem da su neki odvratni pojedinci, neću da kažem za sve, ali ono, ručam i dolazi Filipinac, seda pored mene, stavlja neke rukavice, brati, uzima pirinač i kao usti, ono, naš rukom jede. I ono, ti ručaš i zgrozi ti se sve. Onda imaš isto, uzima lik hleb
i imaš za točenje onaj sladoled i bata ono, koji toči na hleb. Ne, ne. Hleb na sladoled. Da, da. Ovaj, a što si pitao da li ima ludosti neki za putnike, ima svašta. Znači, putnici su toliko ludi, ono, isto raznovrsni. Imaš ludake koji ono, ceo život kruziraju, ono, specijalizovani su u tome. Pa Ameri isto su najluđi, znaš. Prave neke drame da bi dobijali besplatne stvari. Ne veruš. Ima kao, to kao, da. Pričam s nekim i smeškam se, ono, pričam i dolazi ono žena nijotkuda, kao se ti meni smeš, kao zato što sam debela, ja ne mogu da verujem, znaš, niko je ni pogledao ništa, trči na recepciju dole, žali se da bi dobili besplatno vino, neke, da, znaš, ti imao probleme. Da, da, dešava se, ono, uhvatite, znaš, bez razloga. Ne, mislim, s tim onda probleme od kao svojih nadređenih, kao zbog toga. Pa gle, u suštini, ako ti nisi krivi, ako oni vide da je ta osoba luda, ono, nema šta ti da upadneš u problem, znaš. Evo ga, ovaj, ali vlada to da je gost uvek u pravu, znaš, tako da uvek popusti, uvek su u fazonu, znaš, nije moralo do toga da dođe i da. Tako da. A nije imalo tih situacija da stvarno, ono, ne znam, dođeš do putnika i kao putnici su u fazonu da drže nož, ono, kao u levom čepu? Pa nije bilo nasilnih putnika toliko na tom nivou, bilo je nekih, ono, svađa, ali ne, nisam prisustvovao nikom nekom jačem. Ali recimo mesto u kom sam bio, to mi je najluđi doživljaj bio Honduras. Znači divljana, divljana. I pre nego što uđeš ovaj, u luku i u njihovu zemlju, upozorite, nemojte da nosite ništa od vrednosti. Jer možeš, i onda sam čuo priču da čak s našeg broda Filipinac je ubijen, jer nije hteo da da neki iPhone. Ono, dolazi ti crnac od 20 kila, kao rekao mu valjda daj iPhone, ovaj nije hteo i sam mu izvadio ono roknog i to je to. Ovaj prolazim, ono lik sa sekirom razbija vrata da uđe da pokolje porodicu ili šta već, tako da. Ludo je baš ono, nije ti sve jedno, ali je dobro iskustvo i tu sam radio zipline, tako da je to bilo interesantno. Gdje si ja bio, kažeš Honduras? Pa svuda, Honduras, Meksiko, USA, ono Amerika, Miami. Dobro, da, cela Evropa, znači od jug, ceo, centralna, sever, ono, svuda. Čekaj, prvi četiri meseci bi rekao si radio si jednu poziciju, drugih četiri meseci neka... Bio sam supervizor za oblasti za rekreaciju, znači držao sam tipa turnira u nekim sportovima i onaj penjanje uz onaj zid, kao rock wall, znaš. Dobro. I još neke džidža bidže i to mi je bilo interesantno jer si morao i licencu za to. I da budeš obučen, da gledaš te, ono, da vidiš da li je ispravno i to, tako da je stvarno isto jako dobro iskustvo. A nisam uopšte puno radio, znači osjećao sam se kao gost, jer sam dosta vremena bio napolju i mogao sam da vidim sva mesta, da iskusim, da, znaš. A to mi je cilj, da putujem i da zarađujem. A si trošio lovu na brodu? Pa ja nisam, ja sam išao. Pošto ja čuo priču da kao prvi put kad odu na brod, kao potrše sve, ja dođu bez kinti. Ponesete, zato što ti kad izlaziš, ne možeš da prođeš, a da ne platiš ništa. Moraš u kafić, hoćeš da kupiš možda ovo, pa... Čekaj, nisi imali ništa kao pogodnosti jer se zaposleni? Možda si imao neke pogodnosti, ali ti imaš tipa 3000 zaposlenih i svi hoće pogodnosti. Da, da, da. Tako da ti teško dolaziš do pogodnosti, ali imao sam neke ture, recimo, mogao sam ono, te ekskurzije da uzmem besplatno i to, ako ima mesta, ako neki drugi nezaposleni ne ide, tako da sam imao to nešto i to je bilo uzbudljivo. Uzeo sam neke ture po nekim gradovima, znaš, gde bi koštalo nerealno, ali sam imao besplatno, to je bilo interesantno. Znači, radi si ukupno, kažemo, 8 meseci na brodu, vraća se nazad i... Prvih 4 meseca sam radio, onda sam otišao, ovaj, onda sam napravio neku pauzu i onda sam 4 meseca otišao na tu drugu poziciju i onda se vraćam, pravim pesmu i postajem poznat. Kao ludo je, ono, dolazim i eto, tu smo ušli u tu priču, napravili smo pesmu, eksplodirala je, ono, 5 miliona pregleda. Čekaj, došlo toga da radite najbolje trajati? Ceo život ja gledam YouTube i ono, bili su mi zanimljivi ti strani YouTuberi i bukvalno je bilo pitanje vremena kad ću ja da počnem isto to, jer mi, ja sam, gledam ih i kažem ja mogu to, ono, ja želim, da. Predodređen si možda da radiš to i ovo, bilo je pitanje vremena, onda je Lazić ušao sa Bogdanom, napravili su tu jednu pesmu i onda smo nekako sve bliže, on je ušao već u tu priču, on je počeo, ja sam došao, nije hteo sam da uđe u to. Hteli smo obojica, to je bilo to. Krenuli smo, snimili dva videa, napravili pesmu, bum, eksplodirala je, ono, stvarno je bio hit i dalje je hit, peva se. I
Eto. Pričaš o gradskom prevozu. Tako je. Da. Objašnjavamo svakidašnje situacije iz prevoza u našem glavnom gradu. Gradskom prevozu u Beogradu, da. Eto, možeš i ti da nam ispričaš kako je to. Užas. Tako da, eto. Da ne deprimiramo ljude. Da. Ne znaju dok ne vide, ono, bukvalno da. Ko nije odatle. Ne zna dok sam ne osjeti na svoji koži. Sad ima stalno ona priča kao oko najboljih vrtaka, Digova zbaka prasci. Da. To nije, mislim, kompletno istina, zato što jeste tačno, doveo svoju publiku i primećeni smo, ali i on nije bio toliko velik u to vreme. Znaš, ispimo možda isto 500.000, ne znam. Da. Svakako doveo dosta publike i dosta je pomogao, to je istina, ali ja kažem da tebe može i Brad Pitt da reklamira, može i najuticajnija osoba na svetu da reklamira, ali ako te publika ne želi, ako te ne prihvati, neće jednostavno i nećeš se probiti. Bilo je slučaj kod nas na sceni da te probija, da te gura neko, ali jednostavno ne. Znaš, ne žele te i to ide. Je to. Sporo ide. Samo nije bio slučaj, zavoleli su nas jako brzo i kao postali smo eto, im zanimljivi, ali smo dosta i mi njemu pomogli, dosta smo nekih pesmica mi njemu napisali, učestvovali nekih ideja, tako da je bilo to uzajamno dizanje, znaš. Ko dugo znaš sa Lazićem? Ceo život, a? Ceo život, od nulte godine, ono, tako mi kažemo. Sviš kako ste se upoznali? Pa ne, jer sam imao cuc lustima, ono, bukvalno od jaslica, znači mi smo zajedno išli u vrtić, zajedno smo išli u osnovnu školu i u kraju smo zajedno i to je to. Dan danas, 22 godine, ono, znam ga od kad znam za sebe. To da. To je jezivo, jezivo. A baku? On je išao s Lazićem u srednju. U muzičku, a moja srednja je bila malo ispod 20 metara, ono, ispod njihove. I onda ja završim sa školom, odem po Lazića i uzim s Bogdanom u priču. On je tu blejao ispred i onda se, ono, on je išao s njim u razred i iskapiramo se, povežemo se sva trojica, znaš. Iskapiramo da imamo ista neka razmišljanja, da se razumemo. U to vreme, ono, Bogdan i ja isto baš imali smo dosta nekih sličnih interesovanja i baš smo skapirali taj humor i sve nam je onako i eto. Sad, krenuo sam intervju sa tom nekom tvojom pričom van YouTube-a jer kontam da publika često percepira YouTubere kao samo YouTube i kao ceo život se bavi YouTube-om, a baš i nije... Krije se iza nešto. Da, je slika tako idealna. U suštini, svako ima svoju priču, znaš, imaš ljude koji onako, možda su im roditelji jako moćni i imućni, samo ih proguraju PR, recimo, ono, jaki su i samo se pojave na sceni, ništa prije toga nisu radili, razumeš, i tu su na sceni i prave pare, recimo, od toga, a imaš i ljude, eto, recimo, ja sam nešto svašta prošao i tek mi je onda došao YouTube, imaš neko ko ništa nije morao da radi, kao, eto, ću YouTube, uloži u to jer ima novac i uspe mu i, tako da imaš rad, zavisi od osobe do osobe, evo. Znaš, zavisi. Svako ima svoju priču. Imamo stenje sad lepo ovako. Ovo je top, ostani da tako. Daš čovjek sa Mercedesom, snijamo u hotelu. Čekaj da im kažem, Luni! Ovima da kažem da idemo u Milki posle, gledam se. Kada novinari, kada emisije televizijske zovu YouTuber u goste, generalno najčešće priča o uticaju YouTube-a na decu i najčešće u toj nekoj negativnoj konotaciji. Aj sad ja tebe direktno pitam, da li misliš da je uticaj YouTubera na decu više negativan ili više pozitivan? Okej, i zapravo nisi u pravo, zapravo njihovo glavno pitanje je koliko para pravite i koliko zarađujete. ali to pitanje mi se dopada što si ti rekao. Dosta ljudi ima neke predrasude o YouTuberima, kao vidi ga YouTuber i to, što i opet ne osuđujem jer ima svakakvih kancerogenih, što ja volim da kažem, tako da verujem da su, a to je, najviše ima pregleda i to jedino i vide jer gura im YouTube da vide. Da. Ali eto, nije takva slika, nisu svi isti. Imamo veoma veliki uticaj i meni je žao prosto da kažem, ali recimo imamo veći uticaj i više nas slušaju nego možda nekog specijalistu, psihijatra ili nekog stručnog u toj oblasti, što je meni žao, ali eto, preuzeo sam to, svestan sam toga i trudim se da pošaljem dobru sliku. Koliko je moguće taj uticaj iskoristiti na pravi način? Ja znam da ti pričaš ono što priča neki specijalista, psihijatar ili tako nešto, ili da govoriš klincima, čitajte knjige. Ili... Da, ja se trudim, znači taj zdrav život i ta neka zdrava razmišljanja, baš se trudim da forsiram to. I nadam se da slušaju, ono, ako ne, možda ne
ne mogu da promenim svet, ono, i nisam tu da promenim naš celu državu, ali voleo bih bar taj neki skup, bar neki deo da shvati, da se osvesti i da krene u tom dobrom smeru. Pitam te, jer evo, jutro sam kao naš auto kanale, ono, 9 ujutru i na RTS-u išla neka emisija, tipa nešto kukuriku show, nešto za decu, baš onako. I sad pitanje je bilo šta želiš da budeš kad porasteš? I dečak jedan mali, ono, tipa, ne znam, prvi, drugi razred, i rekao, prvo što sam hteo je da budem youtuber, ali sad hoću da budem ne znam šta. Kao prvo što je pomislio što je hteo je youtuber da bude. Ha, vole taj kad vide on osjećaj da dođe previše ljudi da tebe vidi, slikanje, startovanje na ulici, poznaci, praviš pesme. I znaš, ja to im je nekako ono, najlakše da dođe do toga, jer ono, uzmeš kameru, snimaš se i kao bum, eksplodirao si. U stvari je mnogo teško. U stvari nije baš tako. Tako je, i onda je problem da se mnogo njih razočara jer ne uspe, a u stvari to mora da se gradi ono vremenom i da se probioš. Ali dobro, da, eto, postoje zanimanje, youtuber, sad si to i svi bi voleli da budu, eto, youtuberi. Hoću se pitam, koliko misliš da na decu ostavlja, da kažemo, aj opet tu neku idealnu sliku života, da, pošto, znaš samo koliko sam u posljednje vreme bilo i onih i u svetu i kod nas samoubistava zbog ono kao interneta, zbog Instagrama, gledaš nečiji život i u fazonu si, moj život nije dovoljno tako dobar, je, a u stvari taj neko živi isti život kao ti, samo što ga predstavlja idealno. Tako je. To je istina i pričali smo o toj idealizaciji, tako da mnogo i oni idealizuju YouTube jer i mi plasiramo te sve pozitivne, lepe, ekstra stvari. Nije sve tako, naravno, imaš uvek behind the scenes, imaš uvek iza zavese šta se sve deša, to je ono duboka priča, a ne znaš dok ne uđeš u nju. Isto tako i za Instagram, ali kapiram da ljudi postaju svesni da se samo plasiraju te predobre stvari, da neko preuveličava nešto šta mu se zapravo dešava. Jesu li na nekoliko youtuberi manipulatori? Svi su manipulatori. Svi su. Zato što, gle, ti roditelji su manipulatori, jer oni manipulišu tobom, uče te da hodaš. Da, i to je manipulacija. Oni, da, imate priče da u svetu postoje svet je manipulatori i ovi koji dozvoljavaju. Svet je manipulacija, ali ja razumem na koju možda vrstu ti manipulatora... Da, ja mislim na tu neku negativnu. Postoje, naravno. Previše ih je, ono. Uvek imaš, kao i u svakom poslu i u svakoj branši, imaš negativne i dobro, imaš dobro i zlo. Jer bez zlog ne možeš da imaš dobre, a bez... Ying i yang. Tako je, bukvalno crno i belo, tako da i ovde imaš. Ja kapiram da sam ja na beloj strani, ono, nadam se. Ako je belo, uopšte je dobro. Na crveni je bio u ovoj emisiji. Ako je belo, uopšte je dobro. Da. Duboko. Hoćeš ti vidim sad, da li misliš da on deci još treba, da li treba im otkrivati tu drugu stranu? Treba, naravno. Mislim, treba vidjeti realnost. Ono... Da li treba, ne znam, snimiš klip, pošto ne znam, koliko vidim dosta youtubera u fazonu, neću snimam klip ako sam smoren i ako sam smoren, neću da se pravim da nisam smoren. To je tačno, jer ono... Happy. Mislim, to je druga stvar, ti sad radiš to, ti je recimo posao, ti si youtuber i onda naravno da moraš da snimiš dobar video, a ne možeš da ga snimiš ako nisi energičan i to je tačno. Tako da... treba izbjegavati i snimati ako nisi u tom elementu, zašto bi snimao ako nemaš, ne šalješ tu dobar vibe i dobru energiju. Sem ako ne snimaš neki ozbiljni video ili neku temu, onda naravno da ne treba se šališ. Ali ako snimaš dobar video i ako ti je to posao, ako si po tome, naravno da treba uvek snimati kad si u dobrom raspoloženju. Baviš se muzikom, ono, ovako kako sam pričao imam kamere, znači slušaš rap, onako baš dosta. Da. Ono što ću te pitam, kako si ti, to pitam svakog ono kao repera, muzičara, kako si došao do muzike u svojim ranim danima? Ja se još ne klasifikujem kao muzičar, ne volim sebe, eto da nazivam muzičarem. Jel gradski prevoz prvo što si snimio? Tako je, prvo što sam snimio, ali nekako ono, disrespekt mi je možda ako ja kažem kao da sam ja reper naspram svih ovih, jer su to stvarno neki umetnici, stvarno stvari koje rade i to. A ja sam nekako ono više i na sve strane, nije mi kao glavni fokus tu i nisam možda i toliko stručan i dobar, možda se ljudima dopada, ali otkud znam, ono. Tako da, ali odrastao sam uz rep mi je eto nekako omiljeni jer mi je on predstavio realnost naše države, možda i to što je danas izgubljeno, danas samo plasiraju te materijalne stvari. I on me onako predstavio i otvorio mi oči šta me sve čeka i lirički je naj...
lirički je najbogatiji jedan od najinteligentnijih muzičkih pravaca, tako da volim rap muziku i respekt stvarno za sve momke. Ono što se snimali u saradnji sa Deutsche Welle, aha, što je išlo na vaš kanal, to je pesma Clickbait koju se radili sa Conetom, Kovalska, Jenny, Dule, Duksa, Luni Radio Dosanje. Spot, Papijaz, tako je, Aristokrat Music. Znači scena, ono, ulazimo u studio tamo i ja stavljam slušalice i kao papi, bratiće, ti kažem nešto, ja rekao, reci, te slušalice je Candy stavio na uši, ja kao, znaš, kao, ne verujem, ono, ježim se, šalim se, ali odličan projekat. Nastavljate saradnju. Tako je, nastavljamo saradnju, upravo smo u fazi snimanja spota i nove pesme koje izlazi i to je jako dobroćudan projekat, zato što pokušavamo da plasiramo te dobre stvari, to jest karikiramo loše stvari i loše stvari koje youtuberi rade i kao fazon smo da im predstavimo i da se podsmevamo tim i da to ne treba da rade. Mislim, ne podsmevamo, ali da predstavimo neke stvari koje ne treba možda raditi na YouTube. Kako je bio povratni odgovor od kolega youtubera? Jel se ljutio neko zbog clickbaita? Možda se ljutio, ali nije hteo da kaže jer je bio u fazonu, ako se ti pronađeš u ovome, druže, ti radiš nešto pogrešno. Da. Tako da im je verovatno bilo i glupo da priznaju. Ako se neko naljutio, šta da mu kažem, onda je možda problem u tebi, jer jednostavno to stvari koje su loše i ne treba ih raditi, tako da je prosto, jednostavno. Ali kao feedback je ono, publike, to mi je najbitnije. Njima se dopalo, preneli smo poruku, neko je skapirao, to je to, vrh, idemo dalje, da. Cepamo. Kakav je bio, prvo pesma se bavili clickbaitom i sad, ne znam, onim lažnim sajtovima i tako dalje. Da. Čemu će se baviti druga pesma? Tajna. Hoćemo da se krčka, da se iznenade svi kad vidi. Dobro. Ajde sad vidim, tu si sa ekipom sa kojom tu si su, snimao. Čekaju me, da. Čekaju te, gladni su ljudi. Gladni. Da ne čekaju dugo. Ajde nešto što uvek radim u emisiji Zdrava generacija je da čovjeka sa kojim pričam, sagovornika, pitam da pošalje poruku mladim generacijama. Tebe dosta prati deca, da tako kažem, oni su ti glavni, kako bi rekli to onim anglicizmom, fan base. Pa ajde pošalje neku poruku, može baš SMS njima. SMS čeka, naš. Može baš njima, zato što kao ja obično tražim pošalje poruku kao moje generaciji, ali kontam da te... Pa hoću svima da pošaljem da poruku. Da, svima da pošaljem poruku da budu srećni, da budu zdravi. Završavamo uskoro, ne brini. Evo sad, idemo. Bukvalno dva minuta. Budite srećni, budite zdravi. Nemojte da se stresirate oko nekih stvari koje su možda i nebitne. Aj da su bitne, ako ne možeš da promeniš, nemoj da se nerviraš i jedi kuvano. To ja uvek kažem. To je to, budite srećni, širite ljubav, volim vas, sve najbolje. I ne verujte svim youtuberima 100%. Ne verujte svim youtuberima, a nekim i verujte, a 110. Hvala ti Ćofi na ovom razgovoru. Hvala tebi Legendo, super si. Hvala vam što ste pogledali. Laku noć. Hvala vam što ste pogledali ovo intervju do kraja, ako ste pogledali. Ako niste, ne veze jer ne znam da ovo sad pričam. Ostavite subscribe na kanal i like, kliknite, share. Volim vas, moram da žurim. Kliknite zvonce, budete blagovremeno obavešteni novim epizodama emisije Zdrava generacija. To je bio Ćofi, nije više tu, ja sam Vojin. Vidimo se. Trke mahondrolje, a klinci su na bajdu. Šta nam to radite, više jebem li vam majku. Dokle da trpimo to, dokle zbog da gledamo. Imam 20 dina, život svadan robio.